Negde oko 21 dan je potrebno da stekneš novu rutinu. To može biti trčanje, čitanje više knjiga, zdravija ishrana ili to može biti nešto loše. Ustani iz kreveta, sedi na stolicu, otiđi u WC, vrati se na stolicu, vrati se u krevet. Tu lošu naviku neaktivnosti sam stekao ne za 3 nedelje, nego za 2 meseca. Svi znate o čemu pričam. Pokušao sam više puta da razbijem tu rutinu, pa sam sebi zadao izazov. Trenirat ću svaki dan, ali to nije uspjelo. Moj mozak bi se isključio i vratio se na staro. Krevet, WC, stolica. Očigledno je bilo da mi treba promjena u životu. Goci si se tako osjećala i odlučili smo da živimo 7 dana u autu i promenimo svoj život što više možemo. To je bila najbolja odluka koju smo donijeli. Sve je bilo savršeno. Sve dok. Mislim, ja ću da dobiti napad na sredi, šta što ono sa mnom radite? Pa napad ćeš dobiti. Pa neki histerije, bro. Gle, tamo na kraju se nešto vidi. Pa tamo, daj. Sve. Je, stani, stani, gde su? A gde su slepi miši? Klajsa? Dakle, ima ih 200. Pa, pred izađemo mi odavde. Čujete dobro? Brate, 20 minuta buši, upalim kameru, stane. Gledam ljudi, komšija buši iznad. Da nam treba još neki znak da pobegnem iz ovog stana. To je to, krećemo. Wow, malo sam nervozan. Sti nervozno. Au, brate. Ovo si bilo upravo da ovo neće stati. Oho! Oooo, gledajte ovo ljudi. Stalo je, vrat. Spaćemo ovdje. Gle, ovo jedno ja mogu stavim, ja ne znam kako ćeš ti ovdje. Ne znam, brat, ti staneš jedan, ajde provam ja. A spavao sam u lošim pozicijama. Gle, kad se tamo opružim, noge stanem i ja. Nice. Mada, pogledaj. Odlično. Ajde da otkažemo stan. Zavrge da živimo u kolima? Da. Ovo je test pa možemo da imamo da ćemo živjeti. Ovo je tako dobro. Dakle, krenem da se ubuđa i da smrdi za dva dana i da se ubijemo, brate. Nijemo pa, WC. Morat ćemo da spuštamo prozore. To je to ljudi, spakovali smo sve, malo je stan u raspadu. Zatvorim prozor, bude bala kiša ili nešto, ne daj Bože. Bye bye, vidimo se za nedelju dana. Ćao. Evo ga Bobica, on je zatrpan stvarima. Ostali smo pilija kod Jovane i sada prva destinacija je Kosmaj. Ima i jako cool spomenik i ja sam dugo želeo da ga vidim. God se jako gladan i ubit će me zašto nismo ništa jeli. A ja idem u Kosmaj, a ne znam da li tamo ima ništa da sjedem. Stali smo kod neke pizzerije. Lako ćemo. Wow. Kako ćemo, Godzo? Nećemo. Ne radi. Pizzerija zatvorena. Tresam se njimi, dobro ljudi, čekajte da sednem u kola, stani. Upravo nam se desa najnevjerovatnija stvar u životu. Stali smo u neku prodavnicu, onako vidi se da nije neka velika prometna prodavnica. U prodavnici ima majonez, soket i jaja i to je to. To je to, onako. Kupio sam sok, prvi put u životu kad vidim, i vidim na polici CD, catcheri, igrica 2007. Ja sam upoznao, ko još prodaje CD, ja nisam video CD već 3 godine, razumeš? Ono, pitam ja, pošto je CD, kaže ona. A to je džaba, gratis. Poklon. Poklon, kaže. Dole smo CD na poklon. A to ne možemo pustiti nama, laptop nema taj ulaz. Ma gledaj CD za gore od dole, gledaj bre. Oh my god. Neće niš desiti. Sada ako kreni soundtrack od catchera. A će krenuti? Pa neće. Možda već. Now wait. A neeeee. Kad je džaba i sijeće je slatko. Gledajte koja sad dva CD-a imamo. Oh my god. Neko ima logike da idu zajedno. Ovo je, brate, ono, znaš ono, u laboratoriji kad im onako ostane tako hemija koja netko ne zna šta je, onako počiste sa stola i stavi u vodu, pa jeste. Sad ću da probam sok, ako bude bio dobar, idem kupit sve što ima u frižderu. Sva četiri soka, tri soka ima. Ovo je dobar sok, man. Stvarno. Evo, ćao. Evo. Zašto mi lagao? Lagao sam.
pojde. Ajde še jedan gutlje. Miš malo trtesnić. Ajde na prazno stomak, jako dobro to. Je li egzotičan? Jo, već. Se osjećaš kao si na Maldivima? Da, osjećam se. Za besplatan CD najbolji sok ikada. Wow, kako lijepo. Lijepo piše na visijanju. Wow. Ja sam ovdje ima 20 vrsta bubu u 5 minuta i jedna mi je sletela na nogu ogromna i ja se uplašila. Te da sam nahranim mrava i pobegle. Gdje su tvoje bubice? Pa evo ih svuda. U apsolutnoj smo kondiciji. Mjesec dana se nismo kretali. Goca se pretvorila u ne znam šta. Kao što vidite ljudi, nosim ranac, nosim laptop, bojim se da ga ostavim u kolima. On zadnji put kad su nam obili kola. Goca nosi kamere i drona, tako da i ona isto ima. Dobar, tovar. Za ovih pa dana ima da nabijemo kondiciju neviđeno. Aj, aj. Ajde, zostaješ. Wow. Wow. Nije bilo vrijedno. Ozbiljno? Šta se baš? Brate, meni je vrijedno. Meni je vala vrijedno. Wow, brate. Kao kruna neka izgleda. Ja sam uvijek mislio sam ja taj lik koji je bez kondicije u ovoj našoj vezi. Ispada suprotno. Kod vas planer bude i Gocin dečko, da znate da se ovo čeka. Joj, stane da pomazim ovce. Došli smo ljudi, evo, pili pa evo kuću da jedemo. Usput nam je i Goce baš htjela i smala me na već 50 puta, pa kao ajde jedan da odemo. Da vidimo šta pili pa jede. Au, brate, pretjerali smo Gocu. Znam. U našu odbranu na menju izgledalo mnogo manje. Ali imam jedan jako dobar izgovor, danas sam je legao neki biznis. Nešto smo lijepo dogovorili, tako da slavimo sada. Pakoš i krompir. Klopa je odlična. Mali sad, ako budete dolazili, uzmite pire krompira, ne pomfrit. Pomfrit baš nije nešto. Ostalo je sve super. Pogodite ljudi ko me izdao. Osjećao sam triki, ne znam zašto. Možda što nosim njegov merč i Jordan kačket. Čekaj, aj sad ću pičkat triki. Da li vi znate ko je mene izdao? Za milion dolara. Goce otiš iza da legne. Vozim se sa praznim sedištom. Jako lijepo ovdje. Sad ću stalno se vozim na dizel. Vero ili ne, ljudi završaju smo biđi. Goca kaže da ovo izgleda kao da je zadruga. Ne znam kako izgleda zadruga, nažalost. Mislim, na sreću. Ne volim ja na to vete, zato što ne sviđa mi se na ono tuđe dupe, bilo tamo, eto dupe ne poznajem. Recimo kad sam studirao, uvek sam trpeo za završe predavanje i sve da dođem kući da bi išao u WC. Ali sada ne imam izbora. Tamo u shopping centru sam naučio jednu jako bitnu lekciju. Ta bitna lekcija je vlažne maramice. Znači 500 komada po dan imam. Situacija je sljedeća, ljudi idemo na jezero. To jezero podsjeća Gocino detinjstvo. Što je najbolje od svega, želimo da dočekamo noć na tom jezeru. Gledamo zalazak sunca. Da li ćemo stići? Mrak polako pada. Gdje sam? Pogledajte vi ovo. Zalazi sunce. I mi nećemo stići na jezero na zalazak zbog njegovog drona. Moram, ne znaš, ljudi ne znam da mi vozimo kola, moram da se nikako vozimo kola, znaš. Nemam da veram, znači upravo sam saznao da se Goca boji jezera. Ajmo se vratiti, mene smo. Bojim se, nemoj, nemoj. Ajde drži. Si ti ozbiljna? Da, ozbiljno. Ti stali idemo na ovo jezero. Pa ti, ja stavam preko dana. Bojim se planina i jezera, a zajedno planina i jezera se najviše bojim. Upučavaj. Pa jeste.
Nadam se da je još neko iznenađeno, osim mene, da se guca boj jezer. Vrati, jezero je brutalno guc, šta prič, prelepo jezero. Ne smiješ da pogledaš? Ne smiješ. Ja ne, Jesi ti ozbiljno? Pa bojim se. Vrati, ja sam čuo da se ljudi boje mraka, kerova, medveda, guc se boji, brati, jezera. Pogledaj kako lijepo jezero. Dalje da baci kamen. Ljudi, god se izgleda nije šala kada je reka se boji jezera. Idem ja malo sam da vode, čisto da im štima. Šta kažete na ovaj selfie stick? Guci je otrlo jezero, meni su otrli komarci. Ovo jezero se zove Beli kamen i nastalo je time što su kopali jezerom. Kopali su rudnik, izvinite. Kopali su kamen rudnik i došli su do izvora i bum, jezero. Evo ljudi, sad smo na pumpi. Crko mi je fokus ljudi, jedem balls. Nije baš tako fino kad je hladno. Nije, jedem samo kifu. Čak sam ponovno i lopavao od kuće da ono, možemo što više aparata da uključimo. Punimo sve baterije, dronove, kamere, telefone, sve punimo što imamo da napunimo. God sam malo radi, ja ću odgovarati neke mailove. Meni ljudi duša spava. O, sad je skoro pola jedan. Ovo je najbolji dit. Jedan šesti put da eksportujemo, brate, klip. Nismo problemi da ga okačim na internet, sad samo iz programa izbacujemo. Ovo je najbolji dit ikada, baš mi ne počelo putovanje. Thank you. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Wow. Pola jedan uči, ne mogu više da klikćem. To je review. Nisam planirao skoro da u ponoć, tačnije u 1 ujutru, perem zube na benzinskoj pumpi, na parkingu. Pretovaramo stvari napred. Od svega danas ovoga se najviše bojao. Da li mi smrde noge? Još. Ljudi, lepotu u životu tražite u malim stvarima. Kad ću ja sljedeći put brisati vlažnim maramicama noge na parkingu? Mogu bi sad da kukam kako ono, ne mogu verno da živim u kolima, iako sam sam sebi to priredio, ali realno se da neki ljudi nemaju ni ovo i ubili bi nekoga da imaju ovakva kola i ovakav dušik u njima da spavaju. Tako da, mi smo srećnici. Sad krenem da kukam kako imam loše osvjetljenje. Već sam smislio šta ćemo sudra jesti. Brate! Picu, picu ćemo jesti, naćemo neku dobru picu. Nećemo picu. Oćemo. Pa štete i leba bre, preteruješ, nas smo jeli u Ikeji. Nije, našla... Bro, gle ovo. Mi u full spam. Mi spavamo. Wow, ja sam malo raskrečio, dobro. Je li to to, spavanje? Spavanje. Sutra, sutra će biti dan, ima da ako preživimo, bit će brutalno. Što, šta je spavanje? To je sve što će biti. Striki, brate, gle, ovo je balkanski misterije. A ja imam za to. Oh, joj.